dan ispred Rotary kluba Beogradska Darlija. Moje ime je Ivana Pelesić, a moj današnji sagovornik je, pa na prvo mesto, divan suprug i otac dve prelepe devojčice. Magistar je ekonomije i generalni direktor kompanije ROX. I kao što svi znate, suvlasnik je popularnog restorana Soba 207, koji mi svi vrlo rado posećujemo. Pas predsednik Aleksandar Radojičić. Aleksandre, dobar dan. Dobar dan, Ivana. Hvala pre svega na ovakvoj najavi. Drago mi je da si ovde danas i da ćemo se družiti. Znaš šta bih voljela da te pitam? Negde mene zanima koliko se zapravo Rotary ideologija uklapa u filosofiju tvojeg života? Mislim da se sama ideja jednog kosmopolitskog načina života i pomaganja onima koji nemaju uklapa sigurno u moju filozofiju života. Filantropija je za mene bila interesantna još davnih dana, još od studentskih dana i kasnije, tako da sam sam produžio taj svoj rad na pomoći zajednici, odnosno ljudima kojima je ta pomoć najpotrebnija. Znaš kako, tvoja Rotary biografija je onako prilično impresivna i nećeš mi zameriti što ću prosto ja morati da pročitam sve titule i funkcije koje si obavljao. Dakle, 4 puta si bio potpredsednik Rotary kluba Beogradska Darlija, kao i predsednik kluba za 2017-18 godinu. Obavljao si funkciju asistenta distriktnog guvernera za 2019. i 2020. godinu, kao i funkcije predsednika komiteta za fondaciju i Public Image komiteta. 2016. i 2017. godine bio si na poziciji Rotary Global Reward Chair u distriktu i nosila si 2 Paul Harris Fellow priznanja, a trenutno si u distriktnom timu Rotary Peace Fellowship Chair. I ja bih sada voljela da nekako prosto izdvojiš koja ti je negde funkcija, odnosno titula bila najdraža. Dakle, koju si funkciju obavljao sa najvišom strašću? Pre sve bih rekao, nazvao bih to možda više odgovornostima nego samim funkcijama. I po meni pozicija predsednika kluba je nešto gde zaista možete da pokažete svu svoju kreativnost da biste organizovali klub u smislu služenja zajednici. Mislim da svaki predsednik koji ima energiju, koji ima motiv, koji može da mobiliše članove kluba, da radi za zajednicu, je dobar predsednik. U mom mandatu sam se trudio da zaista budem takav i mislim da sam to i ostvario. Aleksandar, koliko si dugo ti u Rotariju? Sledeće godine će biti upravo jedan mali jubilej i 10 godina. Eto. Dakle, nakon skoro decenije provedene u Rotariju, služenja zajednici, brojnih druženja i humanitarnih aktivnosti u kojima si učestvovao i koje si sam organizovao, koje bi mogao da izdvojiš onako na koji si negde najviše ponosan? Rotary klub Beogradska Darlija je zaista imao mnoštvo akcija, međutim ono na što smo mi svi u klubu jako ponosni su naši Global Grantovi. Znači, do sada smo predali završen jedan Global Grant, to je bilo za Obrenovac, 3 srednje škole u Obrenovcu smo posle sećaštanih poplava opremili sa opremom, tu su bili kompjuteri, interaktivne table, 3D štampač, projektori, tako da smo zaista podigli nivo obrazovanja u Obrenovcu na najviše. Upravo ovih dana završamo projekat za PKB školu, gde smo donirali staklenik za organsku proizvodnju, kao i trening za profesore koji će kasnije prenositi to znanje učenicima. Drago mi je da na polju edukacije učinimo da naša zemlja zaista dobije, odnosno njeni đaci da dobiju ono što negde i zaslužuju. Jeste. Moramo se negde kratko i osvrnuti na sad ovu trenutnu situaciju i okolnosti koje su nas negde zadesile onako na globalnom nivou, dakle usled pandemije zbog virusa COVID-19. Dakle, koliko je Rotary zajednica bila aktivna, koliko smo mi negde zaista pomogli društvu u celini? Eto, ako možemo to da prokomentarišemo. Možemo. Na naše veliko iznenađenje klubovi su bili dosta aktivni. Po mojim informacijama, velika većina klubova u distriktu Srbije i Crna Gora je učinio dosta. Puno manjih akcija, bila i poneka veća, a na nivou samog distrikta ove godine imamo početak 5 velikih Global Grantova.
Što se tiče našeg kluba, mi smo uradili tradicionalnu akciju, humanitarnu aukciju vina, gde smo kasnije donirali taj novac za institut dr. Vukan Čupić na Novom Beogradu. Kupili smo, sećaš se, 10 kreveta sa dušecima, jastucima i sa ostalom opremom. Zatim smo imali fenomenalnu akciju Ti si Deda Mraz, koju već tradicionalno nekih 8 godina sprovodimo i ove godine smo rekordnih blizu 900 paketića podelili deci širom Srbije, ne samo u Beogradu, ne samo naš klub, nego smo donirali neke paketiće i ostalim klubovima, i klubovima i Rotari, kako bi oni u svojim zajednicama to mogli da podele. Nakon toga smo održali našu akciju u ovim pandemijskim uslovima jako dobro Jakorina i sada dolazimo do završetka Global Granta i najavio bih za kraj ove rotarijanske godine apliciranje za jedan novi Global Grant koji će biti palijativna nega, njegov radni naziv je Narcis, za Rasinski okrug, gde ćemo donirati svu potrebnu opremu za jednu ambulantu palijativne nege. Ja mislim da je naš distrikt 2483 bio vrlo aktivan. Zanima me i da prokomentarišemo auto koji smo donirali. Jeste, to je bila jedna sjajna akcija gde naša pas guvernerka Ljiljana Lejanović sa svojim timom u njene godini donirala jedno vozilo za institut Batut u onom početku pandemije, kada njima jako bilo potrebno da se voze od laboratorije, od grada do grada, tako da mislim da je to bila sjajna akcija. I evo sad kad smo već spomenuli pas guvernerku, ja sam nju relativno skoro intervjuisala kao i aktuelnog guvernera našeg distrikta, Danila Ljevnajića. I oni su zaista onako dali svoj neki veliki doprinos Rotary zajednici. Mislim da su pokrenuli i zanimljive aktivnosti i možda čak i neke teme na koje se nekada nije toliko obraćala pažnja. A ono što mene negde generalno zanima, zapravo tvoje mišljenje o tome koliko jedan guverner prema svom nekom senzibilitetu i, ajde da kažemo, interesovanjima može da učini rotarijansku godinu kreativnom, zanimljivom i naravno nadasve korisnom, ne samo za zajednicu, već za društvo u celini. Naravno da puno zavisi od guvernera, od njegovog senzibiliteta, od njegove proaktivnosti, od njegovih ideja, od njegove mogućnosti da mobiliše i da motiviše rotarijance u distriktu klubove. I mi smo negde do sada zaista imali sreće sa svim našim pas guvernerima, verujem i sa dolazećim i sa nominovanim, odnosno elektim guvernerom. Tako da ja bih se ovom prilikom i zahvalio svima na svom radu, jer svako od njih je uneo deo sebe. Neko je radio na fondaciji, neko je radio na članstvu, neko je radio na Global Grantovima, znači svako je uneo delić sebe u tome. Po mom mišljenju, svaki i budući guverner zaista treba da pokrene naš točak i da makar za jedan zupčanik pomerimo napred situaciju u Rotariju u distriktu Srbije i Crne Gore. Da, do sad smo to onako prilično dobro radili, ja se nadam da ćemo negde i nastaviti tim tempom. Aleksandrija, hvala na izdvojenom vremenu. Nadam se da ćemo uskoro imati te neke mogućnosti da se što više družimo, da posećujemo klubove, da prosto služimo zajednici na onakav način kako smo to do sada radili. Mislim da nam svima to negde najviše nedostaje i to je ono što negde nas rotarijance čini ispunjenim i prvenstveno srećnim ljudima. I onda bih voljela da te pitam, šta je za tebe sreća? Za mene je sreća, naravno, svaki čovjek verovatno bi rekao da su to porodica, da su to deca, da je to ljubav prema kućnom ljubimcu, da je to možda drugarstvo, prijateljstvo, kumstvo i zaista to jeste tako. Ali ako bismo se malo osvrnuli i pogledali to sa jedne, kažem, filozofske strane, podsjetio bih na reči jednog od najvećih svetskih mislilaca i filozofa Mahatmu Gandija, koji je rekao ovako: šta je za njega sreća ako su tvoje misli o kojima razmišljaš i tvoje reči koje izgovaraš zajedno sa delima koje činiš u potpunoj harmoniji. To je sreća i bio bih jako srećan i zadovoljan kada bi mi svi rotarijanci imali negde tu misao u sebi, da možemo da time pokažemo da smo mi u stvari predvodnici nečega što zaista jeste ispravno i pravilno. Bilo da ste član Rotary zajednice ili da to tek želite da postanete, trudite se da svojim ličnim doprinosom
činite ovaj svet boljim i lepšim mestom za život. Iskreno vaša u Rotariju. Pozdrav do sledećeg druženja.